Otkriju kakvo mu je stanje. Bilal Brajlović, učesnik šeste sezone realitija Zadruga, povredio nogu dok je trčao u prodavnicu. Njegovo stanje je bilo alarmantno pa je hitno prebačen u bolnicu gde mu je operisana butna kost. Bilalov otac Samir izjavio je da je stanje njegovog sina stabilno nakon operacije noge. Samo su nam javili iz produkcije da je sve u redu, operacija je prošla dobro i Bilal je dobro. On je operisao butnu kost koja mu je naprsla. Operacija je uspešno izvršena, rekao je Brajlović. Samir je istakao da ne zna da li će se Bilal vratiti u Zadrugu, jer kako kaže iz produkcije mu još ništa nisu rekli o tome.